U derbi utakmici četvrtog kola mini lige Super lige Srbije gledali smo reprizu prošlonedeljnog finala Kupa. Isti rivali, isti broj setova, samo su ovog puta odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove ugostile UB na svom terenu. Odlučno od samog starta krenula je ekipa Jedinstva, prvi set osvojili su za 20 minuta 25-11. U drugom setu uviđena je neizvesnija borba nakon koje UB dolazi do izjednačenja 25-23. U trećem setu igralo se poen za poen da bi u finišu seta gošće napravile seriju 4-0 i osvojile i treći set identičnim rezultatom 25-23. Jedinstvo u četvrtom ponovo igralo svoju prepoznatljivu igru, rešivši ga u svoju korist 25-17. A onda je nastupio peti odlučujući set pun drame i preokreta. I jedna i druga ekipa imale su po par neiskorišćenih meč lopti, da bi na kraju ipak gošće slavile 21-19 i upisale bitnu pobedu. Čini mi se da je ova utakmica bila manje kvalitetna nego ona pre nedelju dana. Vidi se da smo i mi i oni malo premoreni od svega, ali definitivno da su ove dve ekipe, ekipe koje će se verovatno i boriti nekada za nešto mnogo važnije od ove utakmice večeras. Žao mi je što smo taj peti set izgubili 21-19, imali smo svoje šanse, propustili smo ih. U tim ključnim momentima nisu oni osvajali poene, nego smo im mi poklanjali i to se uvek vrati na loše, naravno. Ostaje žal za pobedom, ali idemo dalje. Drago mi je smo pobedili, čestitam devojkama, mada ja uopšte nisam zadovoljna igrom. Nekako smo igrali na pamet, da tako kažem, bez fokusa na igru, bez prepoznavanja određenih situacija, bez slušanja šta se traže u određenom momentu. Dobro je kad se u takvu situaciji dobija, ali mi moramo se pozabavimo time. I drugi, i treći, i peti set smo izgubili na razliku. U suštini odlučila je jedna lopta od tim setovima. Pokazali su da su zreli od nas, da su iskusniji, da imaju stabilniji tim. Naravno da nemaju više kapaciteta, ali da znaju bolje da igraju za rezultat. Kod nas je mnogo emocija, mnogo stresa, mnogo straha. Još uvek, Boga mi, ostaje mnogo prostora za napredak kod nas. Nadam se da ćemo mi iz utakmice u utakmicu da napredujemo, da se dižemo i da dostignemo još bolju formu za utakmice koje nas čekaju u play-offu. Jedinstvu ostaje žal za izgubljenom utakmicom u kojoj su napravili veliki broj neiznuđenih grešaka koje su ih na kraju koštale pobede.